Na prodaju su falsifikovani lažni PCR testovi. Po principu kupite dva, treći gratis. Odlično idu i nalepnice, potvrde o vakcinaciji, a kupuju se i lažne vakcine. Ukratko, COVID kriminal cveta. Pre svega, opasan je po zdravlje populacije i apsolutno ništa nije smešno u ovoj vesti. Dokazalo se jeste da lažni i COVID kriminal cveta, međutim, još uvek nam nije dovoljno jasno kako osobe iz kriminalnog milja idu uvek korak ispred. Da li za kriminalne grupe sve može da bude dobra ideja za bogaćenje i mutnje radnje? To pitam Stevana Đokića iz Centra za bezbednost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Šalili smo se i vi i ja dok smo slušali i Sarin vremenski izveštaj. Kako je moguće da COVID kriminal toliko cveta, da se PCR testovi kupuju? Da vam kažem nešto. U suštini, kada god postoje neki problemi, lice iz kriminogene sredine uvek gledaju da zarade na tome. Znate, kada su ratovi bili, kada su pandemije, pa evo i sada kada imamo problem sa COVID-om. Ono što ljudi ne shvataju, da kažemo, ozbiljnost i problem cele te situacije, ne samo da kažemo da postoje onaj problem kada vi uradite, to jest kada kupite lažni, taj falsifikovani PCR test, a možda ste pozitivni na COVID i putujete pa zarazite još ljudi, tu postoji jedan drugi problem koji je možda, da kažemo, opasnija. To je činjenica da vi uzmete taj lažni, falsifikovani, da kažemo, taj PCR test, pređete granicu, vi ste negde evidentirani da ste prešli granicu, da ste pokazali taj test, odete na odmor, vratite se, sve bude super, a onda kroz par mjeseci dobijete možda poziv za sud zato što je evidentirano da ste prešli granicu. E, to je sad važno. Dakle, to što smo mi prešli granicu, što mislimo da smo prevarili policajca ili carinskog službenika, ne znači da smo zaista i pobedili. Apsolutno. Evo, jedna država je pre nekoliko dana krenula da kažemo, češlja sve koji su prelazili granicu i koji su, da kažemo, ušli na njihovo područje sa PCR testovima, pa sada, da kažemo, ide redom, proveravaju ko je kakav PCR test prikazao i pokazao. Tako da, eto, ja verujem da će biti dosta toga, ali nekako imam utisak da je najmanje, da kažemo, našeg naroda učestvovalo u tim, da kažemo, falsifikatima. Dobro, drago nam je da čujemo da nismo baš uvek prvi. Nismo, da. Ali kako to funkcioniše? Ajde da to sada, ukoliko, recimo, uzeću sebe za primjer, ja želim da falsifikujem potvrdu o vakcinaciji ili PCR test, gde to nađem? Na internetu? Kome se obratim? Imate na internetu, postoje čak i sajtovi. Bez želja sad dajemo ideju nekom, ovo govorimo kao negativno. Da, ali ljudi treba da znaju jednostavno da bi se zaštitili od toga. Prva stvar, imate mogućnost da nađete na internetu, pored običnog interneta, tu i Darknet, gde to ima pregršt tih stvari. Tako je. Kod nas je otprilike taj test košta od 4.000-5.000 dinara, otprilike to je prosek. Kada kupite dva, što ste rekli, treći dobijete gratis i tako dalje. U inostranstvu je to dosta skuplje. E sad, šta je važno da kažemo? Važno je da kažemo da, nažalost, te potvrde, da li je neko pozitivan ili negativan, one se izdaju u PDF formatu i ljudi ih imaju na mailu i one se vrlo, neverovatno lako falsifikuju. Dovoljno je samo... Dobro, to je najmanji problem da prekucamo PDF. A šta ćemo sa onim bar kodom? E, to je taj jedan problem, kako bih rekao, to je upravo to kada se granica pređe, carinici i policajci nemaju sad vremena svakoga da provere, ali to se negde zabeleži pa će u jednom trenutku to da se proverava svakako. Šta mogu da kažem kada su u pitanju kriminalci? Mi smo kod nas, baš upravo u Srbiji, imali situaciju da je čovjek registrovao dva domena koji imaju sličan naziv kao RFZO, koji su realni, kako da kažemo, gde je izmenio samo jedno slovo, gde je, recimo, falsifikovao domene uprave, gde je on umesto tačke stavio crticu, ono srednju je uprava, srednja crta gov. Što ljudi i ne prepoznaju razliku. Ljudi ne prepoznaju, poverujte, mnogi ne prepoznaju kada u brzini poglede oni vide... Čekite, ali kako mu je omogućeno da to registruje? Ako je suviše slično sa nekom državnom institucijom, zašto se to uopšte dozvoli? Kod nas je to praktično, ne kod nas, to je svuda u svetu praktično moguće, samo je bitno da onaj, kako bih rekao, domenski deo, onaj zadnji deo, onaj com ili gov, rs, ne možete da dobijete. Međutim, eto, oni su pribjegli tom falsifikatu, pa su tu čak kačili te PCR testove, pa čak i potvrde o vakcinaciji. Oni su, da kažemo, uhapšeni. Kod nas su bile dve grupe, ako možemo tako da ih nazovemo. Oni su priznali to krivično delo.
ali u svetu je to na nekom mnogo većem nivou, oni to ozbiljno rade. Kod njih se to dosta više traži, baš zato i kažem da građani Srbije nisu toliko u tom krivičnom delu, ali svakako treba da apelujemo njih da to ne rade. Recimo, primjer radi, u Nemačkoj ste imali situaciju da su ljudi davali oglas da dolaze kući da vam urade PCR test koji košta dosta jeftinije, ukoliko putujete, može odmah da bude gotovo i tako dalje. I onda ljudima je bilo lakše da im, jel, kao ti medicinski tehničar, jel, dođu. Logično. Tako je. Ali kako se to onda procesuira? Pretpostavljam lako, znate, ako već taj oglas se dolazi na stan, ja mogu da budem, da glumim policajca u dogovoru ili da budem pripadnik neke tajne službe, je li tako? Pozovem vas da mi uradite test i tu vas uhapsim. Možete, međutim, kod nas u zakonu, zakon zabranjuje, da kažemo, navođenje na izvršenje krivičnog dela, znate. Znači, vi ne možete da budete, da kažemo, neko ko će kao policajac... I kako onda tome stati na put? Ajde da pričamo o Srbiji samo. U suštini, kada pričamo o Srbiji, važno je da apelujem pre svega na građane, jer, kažemo, kod nas to nije uzelo toliko maha, ali svakako od izuzetne važnosti je to da ljudi znaju da mogu da budu, da kažem, procesuirani. Jer, znate što je ovdje najveći problem? Što u ovu priču mogu da uđu ljudi koji nemaju veze sa kriminalom, znate. Nekome treba... Znate, ima četvoročlanu porodicu, treba da uradi PCR test da bi otputovao negde, njemu to mnogo skupo izađe, onda mu kaže, pa čekaj, neko mu kaže, ima neko ko radi mnogo jeftinije, ko što ćete duplo jeftinije, i čovek koji nema veze sa kriminalom praktično uđe u svet kriminala, ne shvatajući koliko lošu stvar čini i sebi, naravno, napravi veliki problem. Sada, da li su prevaranti sposobni da izrade lažna dokumenta koja je teško, ne mogu, dakle, da izrade lažna dokumenta koja su visoko kvaliteta, toliko dobro da je teško da uopšte iko može da posumnja ili da čak shvati tu prevaru? Bilo je situacija, mi smo imali situaciju da i kod nas bilo falsifikovanih novčanica od 200 eura koje su bile dosta dobro falsifikovane, a koje su prolazile na onim elektronskim bankomatima, izvinjam se, elektronskim menjačicama koje ubacite novac, oni vam razmeni i tako dalje. To se u Mađarskoj radilo, to je stizalo iz Bugarske. Imate situaciju da su radili razne, da kažem, to su boravci za strane države, to su takođe radili u Bugarskoj i ovde kod nas u Srbiji. Dešava se da ljudi mogu da naprave. Naše su još uvek dokumente, kada pričamo o našim dokumentima, još uvek su dobro zaštićeni i teško ih je falsifikovati. Ali ko tu bude kažnjen kada se, dakle, budemo uhvaćeni u prevari? Da li ja koji sam pokušao sa lažnim PCR testom da pređem granicu, ili onda moram da kažem, meni je, ne znam, Stevan Đokić, na primjer, to dao, nađite njega, kako tu ide? I vi koji ste to iskoristili i oni koji je to uradio. Znači, svakako i neko ko nije, znači, svesno ste iskoristili taj PCR test, znači, vi ste ga svesno predali službeniku da bi mogli da pređete granicu i tako dalje. Znači, i vi treba da odgovarate i oni koji je taj test, da kažemo, napravio. Hvala vam mnogo, gospodine Đokiću, što ste nam zasnili. Dakle, da, to nikako ne činimo, jer vrlo lako možemo biti uhvaćeni. Tako je, jer kažem, ovde je izuzetna stvar, zato što ovo nije klasičan kriminal, baš iz razloga što u ovakvu priču upadaju obični građani koji misleći da će da uštede nešto novca, u stvari kasnije mogu da imaju ozbiljan problem i sa sudstvom i sa advokatima, da ih plaćaju i tako dalje. Da korona bude onda najmanji problem od svega. Upravo to, da. Hvala mnogo, gospodine Đokiću.